Nemačke kompanije u Srbiji zapošljavaju preko 76.000 ljudi. Nemačka je naš najveći spoljno-trgovinski partner. Tokom 2021. godine ukupan obim naše bilateralne razmene u robama i uslugama između Savezne Republike Nemačke i Republike Srbije dostigao je skoro 8 milijardi evra. A ja želim da zahvalim Lidlu ne samo na tome što investiraju u Republiku Srbiju, već na načinu kako investiraju. Sigurna sam da će ova investicija koja je vredna 70 miliona evra značajno uticati na još veće povećanje efikasnosti poslovanja kompanije Lidl u Srbiji. Zapošljavanjem, kao što smo čuli, 70 domaćih građevinskih firmi za izgradnju i otvaranjem više od 250 novih radnih mesta ovde u Lapovu, kompanija Lidl je potvrdila značaj našeg tržišta i neophodnost razvoja u obostranom interesu. Verujem da će drugi logistički Lidl centar doprineti efikasnom poslovanju ove kompanije u Srbiji i još boljem snabdevanju po meri građana Srbije. Čestitam vam od srca i želim vam srećan rad, u šta ne sumnjam. Hvala vam.